izložba crteža arhitekturi je poslednja izložba u ovoj godini, ali je na konkursu da u okviru programa i vrlo je zanimljiva s obzirom da je da izlazi iz nekog šablona koju mi imamo tokom godine, ali je to jednako deo humanističkih nauka, deo umetnosti, arhitektura je deo takođe tih svih umetničkih nauka i smatram da je ovo vrlo zanimljiva izložba s obzirom da poseduje svoju selektivnost i umetnički nivo, ali viđeno studentima s prve godine fakulteta na arhitektonskom fakultetu. Ima tu različitih pogleda, to je sad snalaženje u prostoru, to je crtež kako oni polaze, to je u stvari kako kreću, to je nešto od čega oni polaze i ali je svakako zanimljivo razmišljanje koje će oni svakako usavršavati tokom godina i ovo je jedan od predmeta koje oni imaju na fakultetu, ali je nešto što je prijemčilo upravo za izložbene postupke ovakve vrste. Mislim da je veliki broj radova, nešto što može zaista da svako pronađe nešto što da ga interesuje, ali je jedan nivo, jedan postignut, jedan određen nivo, naravno, tu je rad profesora, kako oni rade sa studentima i mi su jako različni. Studenti prvi zaista budućnost.